Danica, čekam produkciju, odričem je se Huso Mujić doživeo pomračenja o gostovanju Dalile Dragojević u emisiji premijera, Vikend specijal, se i dalje priča, a posebnu pažnju njenog oca privukla je priča o detinjstvu koju je Dalila iznela pred televizijskim kamerama. Prema njenim rečima, detinjstvo joj nije bilo nimalo lepo, a kako je rekla, između ostalog, taj period svog života pamtiće i po ocu koji je bio sklon porocima i nasilan prema njenoj majci. Mislim da sam imala 13 godina, sećam se njihove prve svađe koja je bila katastrofalna. Sećam se i drugog razlaza, gde sam videla kako odlazi. Ja sam mamu pitala, gde ide, ona mi je rekla da će se vratiti, a dobro se sećam momenta, živeli smo u stanu, ja sam sa prozora gledala kako odlazi, ispričala je Dalila. Ja sam uvek imala strahopoštovanje prema ocu, voleo je da popije, voleo je da kocka, on je to batalio kada mu je pozlilo, tako su mi ispričali. Ali i dan, danas kada mu dođu prijatelji kažu da je voleo da popije, a on kaže kako je to iza njega. Sada se oglasio i Dalilin otac, Huso Mujić, pa je ispričao svoju stranu priče. Dugo godina sam radio u kafani kao konobar i normalno je bilo da ponekad popijem malo više. To što je moja ćerka ispričala da sam bio kockar je istina, voleo sam kockati, ali prestao sam da pijem i kockam 1993. godine, kada se ona rodila, rekao je na samom početku razgovora Huso i dodao, video sam da je spomenula da je prisustvovala mojim svađama sa Eminom, dešavalo se nekada, da se posvađamo, ali to se dešava u svim porodicama. U svim bračnim odnosima postoje čarke, ali ništa strašno. Nikada nisam fizički zlostavljao njenu majku, jer ja nisam nasilnik, rekao je Mujić za Reality Plus i ponovo prokomentarisao Dalilin turbulentni odnos sa Filipom Carem. Dalila trenutno proživljava psihičko zlostavljanje od cara koji je za mene dno dna, besnim glasom je rekao Huso i otkrio da čeka trenutak da joj pošalje pismo nakon čega će je se javno odreći. Čekam da me produkcija obavesti kada ću moći da joj pošaljem poruku gde ću joj reći šta mislim o njenom boravku u realitiju. Mene je sramota od nje, spreman sam da je se odreknem. Ne mogu da pređem preko nekih stvari koje je sebi dopustila. Ja to više ne mogu da gledam jer proživljavam pravi pakao, završio je Huso intimnu ispovest za Reality Plus. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.